Evo nas u kampu na 4200 metara. Ispred nas je i naš cilj, Ojos de Salado, u daljini, još ima nekih 25 do 30 km u vazdušnoj liniji do njega, oko 50 km stazom i onda penjanjem. Okolo su sve prelepe planine, od 5600 do 6000 metara. Ovo malo snega koje vidimo, to je palo sinoć, ali on će verovatno brzo da se otopi. Temperature su relativno visoke, preko dana bude i po 25 stepeni, dok noću je oko nule ili čak i ispod nule. Mi smo danas se malo odmaramo, juče smo dosta pešačili i to skoro 14 sati sa 3700 do 4200, pošto imamo puno stvari i moramo da prenosimo iz dva dela, tako da prvo prenesemo jedan deo stvari, a onda drugi deo. Juče nam je bio udarni dan, tako da danas malo odmaramo i prvu polovinu dana smo ovde, pravimo revitu i uživamo, a drugu polovinu dana ćemo krenuti da prenesemo deo stvari malo iznad. Sad revita i ostali proizvodi koje smo poneli nam pomažu da imamo više energije, da se bolje aklimatizujemo na ovim visinama, a revita koja sadrži matični mleč i vitamin C naročito nam pomaže za našu bolju energiju. I evo ja sad upravo pravim sok od revite. Ova kesica se rastvori u litar i po vode, to je bez šećera. Međutim, ja ću ovo da rastvorim u litar vode da bi bilo malo jače. Prepešačili smo danas 15 km. Došli smo ovde na 5100 metara i postavili smo kamp. I odlučili smo da komadiće mesa stavimo u šerpicu, a onda da odemo do glečera, da skupimo sneg, da napravimo vodu i da skuvamo delove mesa koje budemo uspeli da skupimo u šerpici. Šta je, Gago? Ovo je konj, nije lama. Mrtav konj? Da. A od ozgo izgleda kao lama. Jadan. Vidi stvarno konj. Šta ćemo sad? Ja sam mislila sveža lama. Pa dobro, sad konjsko meso nije loše, šta? Pa gde da zavatiš da nemaš ništa, sve pesak? Uzmi malo u šerpicu, ajde, ajde. Malo da, ako ima od buta malo, najbolje. Pa gde da uzmem, bre? Ne mogu jesti. E, glavu, glavu, ajde pa skuvat ćemo supicu. Kako bre iz glave, vidi? Ne znam, uzmi džepni nožić i odseti celu glavu. Jo, ajde ti. Ajde, dobro.
Ekspedicije na Ojos del Salado se organizuju veoma retko jer je zanimljivija Aconcagua, najviši vrh u Južnoj Americi. Viša je od Ojos del Salada za samo 69 metara, rekla nam je Dragana i dodala da su se ona i Miša namerno odlučili na ovu ekspediciju da bi proverili sebe i svoje sposobnosti da se na takvom mestu snađu bez vodiča i nosača. Iz Buenos Airesa došli su do gradića Catamarca, a potom nastavili dalje do mesta Fiambala da bi posle dva dana džipom bili doveženi do ulaska u pustinju Punta Atacama, koju su morali da pređu da bi stigli do svog cilja, do vulkana. No tiene ni la sonrisa razón de ser y solamente quiero... Nova epizoda avanture Alti Tima sa puterom. Prvo smo kupili kilo i po putera u Buenos Airesu koje smo ostavili u frižderu kod naše prijateljice Esti. Onda smo se setili u Catamarci kad smo stigli tamo da nemamo putera, da smo ostavili, pa smo kupili još kilo i po putera. I to smo na brzinu sve spakovali u jednu veliku ziplock kesu. To je još uvek ta kesa i to su ostaci tog putera. Naravno, puter se istog dana istopio u autobusu, tako da kompletno pakovanje, aluminijumska folija, sve što je bilo, to se sve izmešalo. To smo mi nešto grebali kašikom i jeli pomalo. A sad nam je ostalo još, sad idemo gore na vrh planine, još ostalo mi je jedno 3-4 dana uspona. I sada pokušavamo da ljuštimo puter dok je stvrdnut, ujutru rano, sad je smrznut. I sada je ovo složeni proces skidanja aluminijumske folije s putera masnim rukama i pakovanja u nove male kesice za gore. To je to. Sad to treba pažljivo oljuštiti. Folija se lako skida pošto je puter smrznu. Dobro, ne baš toliko lako. Jo, nemoj ovo da snimaš, mnogo je masno. Alo, tebi se dopalo sad? Evo, samo još jednom ubaci. Da si imala ceo sat. Putera, još putera. Dobro. Zbog tople zemlje, sneg se zadržava samo 2 do 3 dana i tada ima veoma neobične oblike koje lokalno stanovništvo naziva peintentes jer ih podsjećaju na sveštenike koji se mole.